Dobro jutro, dobrodošli u još jedan naš vlog. Naš dan počinje, idemo prvo u banku, a onda u salon da radimo. Kreću maturanti. Vreme tmurno, očajno i nikakvo. Što je tako normalno za ovaj period godine? Početak juna. Evo ga i dalje, ozbiljan voz. Luja uživa nazad. Vidimo se. Završili smo sa bančicama, uplate isplate, eksport, import. Sad idemo nazad u kola i u salon. Stigao mi je prvi klijent, skraćujemo nokte, radimo korekciju. Dodat ćemo mnogo šljokica i napraviti jedne savršene, kompletno nove nokte. Evo ga, završili smo noktiće, namestili smo mnogo šljokica u njima. Savršene su. Pravimo svečanu frizuru, u pitanju je opštenarodno veselje svadba, tako da ćemo mi namestiti jednu punđicu koja je neobavezna, ništa zalizano, ništa pretjerano formalno, neobavezna punđa. Bacimo se na pasar. Pošto je tanka kosa, koristili smo dosta laka, tapirali smo, uvili smo sve u loknice figarom, zato smo sve neobavezno sa svim skupljali. Nisam pravio nikakve sarmice, ništa, samo sam uzeo u kosnicama i zakačio i tada smo formirali ostatak od prednje frizure. Tako da je moj klijent spreman da je uživa na svadbi danas, a ja čekam svog sledećeg klijenta. Danas samo zdravo. Od svih boja pomalo, kažu tako treba, lepa, lepa, baš je lepa. Od svih boja pomalo, malo, najviše majoneza, ali uživam u ovoj... Ovde je u bazen mantije u gradu, s njim buka. Ovo je neka drugarica, ne znam. Baš tako. Naturantnije, ne vide kako sam obučena ovim stajlim, da i on idu ovako. Ovo snimam se. Jel smem da snimim styling? Snimaj sve mene, nokti su važni, to, styling, sve snimaj. Treniramo kosu na ravno, stavit ćemo ampulu. Na majicu mačka, vidiš. Priča o mačke, ja pričam o ampuli, ona priča o mačke. Ampulu stavi, sve stavi. Znači, stavljamo ampulu protiv opaljanja kose. Hala, taram. Čistim uši. Ona čisti uši. Da, ušla mi vode. Od vode, a ja stavljam ampulu. Samo da oceniš njen styling. Styling je Vladimir Popov approved. Nokti, vidiš ona je naša, može mi se. Ja sam vaša, može mi se, da. A vidi nokti, svi su Vladimir Popov, kako ti kažeš? Approved. Ja sam cerak vinograd, nisam debilje. Možeš i čarape da snimiš i kompe, su mi firmirane. Oni su medicinske klompe. Samo da kupujete medicinske klompe. Klompe u apoteka. Ono se. Sve da sija. Ispinirali smo se. Ona je spremna, zadovoljna, srećna, odlazi. Idem da legnem da spavam. Ide spava, eto, ja feniram, ona spava, bilo kako bilo. Ja čekam svog sledećeg klijenta. Stigla je prva maturantkinja ove godine. Vreme je da se slavi, alkoholiše i pije. Jer je srednja škola završena. Bogu hvala, nije ti ni trebala. Tako da, pravimo visoku punđu, što višlju. Bez kiča, bez svega i svačega, veoma elegantno, složeno i jednostavno. Uživajte u nastavku videa. Bye!
znaš šta, vidi ga kako i on zna da... zna da pozira. Majke mi sve zna, ovo ne mogu. Ovo je pasi ne mogu, sve zna. Majke mi. Viš? Ti ga video, izaš danas video njemu. Da, ne. Pa nema lice. Pa neću biti samo ja okrećen. Mislim, ako njoj ne smeta, to meni je okej. Završili smo, frizurica ne spremna da obuče svoju haljinu, nabaci šminku i ode i završi sa srednjom školom jednom za uvek. Zdravo. Ja čekam sledećeg klijenta i vidimo se u nastavku. Znači... Ovako, imamo peškir sa šnalom, pa jedna bošča, pa druga bošča. Dobro. Još nešto. I sad još jedna bošča od gore. Od ozgo. Pa vi dolazite u belim majicama kod frizera da se farbate tamno. Ja ne bih došla da mi nisi iznenada javio da mogu doći. Ko što se belu majicu po kiši? Nemam se gde presvući jer sam ti došla u belu mantilu iz lovora. Uvijek nosiš jednu crnu majicu u torbi, ostavi jednu od kovenog patio. E, to ti nije loše ide. Kad odiš ti se presvučaš kod mene, ja to odmaram islaka mi onda ti se... Farbamo tamno smeđe, to jest veoma tamnu čokoladu, tamna je boja. Mom klijentu je koža sklona tome da veoma brzo prima boju i jako se teško skida sa kože. Ja ću naneti protektiv kremu na kožu okolo kose i stavit ćemo joj kondome za uši, kapice. Ušne male kapice, to je kao ona velika kapa za tuširanje, ovo je samo mala za uvo. Hello! I na drugo da ne plače. Danas oprvali smo, sednik više nema. Frizura je još uvek u obliku, iako je šišena pre neka dva meseca možda, ako nema više. A šišat ćemo se pred kraj leta, pošto nam treba dužina da se veže na moru. I tada ćemo menjati, za sad samo farbamo izrastak, imamo još malo premenčića, dobija sjaj na kosu i odlazi. A ja čekam sledeći klijenta. Ćao! Ona je stigla, izrela je za keratinski tretman. Radimo keratinski tretman, još jednom ću da ponovim da je to tretman koji je namenjen lečenju kose. Prvo ćemo da je operemo, preosušimo, stavimo keratin, onda ide pod klimazom, feniramo, peglamo i gotovo. Njena kosa će biti meka, divna, sjajna, prelepa. Rašće mnogo brzo i ona će voleti mene najviše na svetu. Tako da, ja se sad bacim na pranje kose i vidimo se u nastavku. Pazi da ti ne izleti, eno, mala sušenja izvoli. Na pitanje je zašto se fotografišem kosu kada je operem, a zašto ne pre pranja. Kosa se, kao što sam već naveo, pere dubinskim šamponom i ne stavlja se niti pakovanje, niti bilo kakav balzam, ništa nakon šampona. Znači idu samo dva dubinska šampona koja apsolutno pokažu pravu sliku dlake pre samog tretmana. Znači ovo je njena kosa pre tretmana. Nema nikakvih skrivenih stvari, zato ja fotografišem kosu kada sveže opravim da vidite kako ona u stvari izgleda i kako će izgledati nakon samog tretmana. Ja se bacim na postavku keratina na dlaku. Ja pogledam da meni kače točak stolica, znaš, da mu priđem u šteri i ja ovako pomenem točke. Otići ćeš nekoliko godina nazad. Ti ću u budućnost. I kada se budeš vratila iz budućnosti, imat ćeš divnu kosu. Laku noć.
li cviliš? Ljubimo se mi. Kakva ljubav. Ljubav, ona bi prvo kod njegovog glasnika sad, znaš. To je glavni fazon. Vršili smo keratin, isfenirali smo, ispeglali smo, nema više elektrisanja. Savršenstvo. Olja je šminkala jednu malu maturantkinju danas, dok sam ja obavljao keratinske dužnosti. Tako da smo mi uspješno završili naš današnji dan još jednim vlogom iz salona, da možete vidjeti kako to izgleda naš dan u salonu. Krenuli su maturante, krenulo je ludilo. Ovakav će biti ceo jun, isprepletan svim uslugama u salonu. A mi se vidimo u nekom sljedećem danu. Ne zaboravite na subscribe, share and like i uživajte ostatku videa na našem kanalu. Ćao!